corrida. Cioè, ovo je lakše nego avione voziti, ja mislim. To da je kamera gore njeno. Ivek sve kamera, i. A iza ja zubudit ću. Da, da haklo, da. Ne bi bilo loše. Ovo podnačno ću se sučiti. To je narikla. A šta ako moš moro po avion plivat? Pa valjda ne. A onda dobro. Oho, oho, u zraku je nešto. Pravi vam konkurenciju. Da. Čovjek ovo je skuta.